A još malo. Daj Arkes, pokaži im to, ajde. Drhtite, ide pezelj. Sad vas bu nahital kaj gnoja na kut. Tak, tak. Ja, ovi kaj pijani se sad valjaju, kako je to radi? Da si dječki malo preveć spili, jel? No dobro, nije to brez, nije to. Gledaj! Drži ga, drž! Ludo, ludo! Tak neizvjesno ne je bilo. Ni u bitki kod Sigeta. Daj Marquez, razhiči to, reši to, kaj. Slična veli, viteška, a onda neka i vredi, tamo se ne čudim da se tako piče. Jezus Kristus, ovako stvarno napeto ne, još bilo danas. One minute to end.